Direktore, dobro jutro, neka se sreće u nova školska godina. Dobro jutro. Ovde je mnogo đaka, koji su ovo razredi sada? Ovo su parni razredi, od 8 sati počinje nastava. Dobiće, odnosno sada odmah od razrednih starešina, raspored časova, tako da će odmah početi nastava onako po rasporedu kako je planirano. Rekao bih da ulaze u novu školu. Da, pa prilično je renovirano, jer promeniti sve prozore i sva vrata zaista je veliki poduhvat i nadam se da će se lepo i prijatno osjećati i sada, a pogotovo u zimskim danima kada počinje grejanje i kada nismo mogli da zagrejemo prostorije i ko zna koliko je trebalo i vremena i mazuta, odnosno lož ulja, da se to zagreje. Tako da zaista će se prijatno osjećati i ja apelujem na sve učenike da vode računa o onome što je celog leta rađeno i što smo eto kao društvo uložili za njihovo bolje školovanje. Vi ste škola koja je preduzela i preduzeće brojne projekte i do sada i narednih dana. Pa evo ovako, mi ovo radimo, sada približavamo, ima još desetak dana da se finišira ono što je ostalo tako, ali u toku je tender za izgradnju škole u Stanićenju osmorazredne, u toku prikupljamo ponude za projekat grejanja, odnosno parnog kotla, zato što smatramo da ovo već prolazi vreme, nemoguće je sa ovakvim uslovima i ovakvim kotlima, ako se slučajno desi, teško naći i delove, pa pripremamo novi projekat oko grejanja. To bi bio projekat koji bi obuhvatio i nas i Dečji vrtić ovde Prvomajski cvet i naravno ostavili bi i izvod, jer takvi su naši zahtevi za možda izgradnju neke sportske hale za neku godinu. Evo, deca polako ulaze, za kraj samo, evo da im snimimo, neka se srećan početak školske godine. Ovo je još jedna školska godina sa novim ministrom, najavljeno je mnogo toga novog, da tako kažem. Pa da, u stvari uvek novi ministar ima neke nove zahteve i proteve, mi smo dužni tu da se uklapamo u sve to, da poštujemo sve ono što propiše ministarstvo, tako da možemo da nešta u smislu nekih naših predloga, aktiva direktora, ostalih, recimo, nastavnika preko njihovih stručnih veća i aktiva, predlažemo, ali naš domen je školska uprava koja dalje prenosi to ministarstvu Beograda. Direktore, neka se sreće. Hvala.